A naš reporter sa Crnogorskog primorja je Didi Džej. Ćao svima, veliki pozdrav gledaocima premijere Specijal, kao i celoj ekipi premijere. Evo ja sam danas ovde na Svetom Stefanu, kao što vidite iza mene, u Crnoj Gori. Obožavam inače Crnu Goru i često volim da dođem ovde, ali zbog obaveza i čitave situacije sa koronavirusom nisam bila skoro dve godine u Crnoj Gori i jako mi je žao zbog toga, tako da sam sad pronašla malo vremena i ovde sam sa svojom ćerkom Dajanom. Ona je inače prvi put u Crnoj Gori i jako mi je drago zbog toga jer joj se sviđa Crna Gora i super je, uživamo zaista, nijednog trenutka nije zaplakala, ja sam baš bila iznenađena, čak ne plače ni u avionu, super je i mirna beba. Što se Crne Gore tiče, zaista obožavam Crnu Goru i ta sva neka mesta koja mogu da se obiđu, kao na primer Porto Montenegro, gde je predivno i moderno, i Porto Novi, zaista Crna Gora odiše prirodom i lepotom i more je prelepo, tako da ja vam savjetujem da dođete ako ste u mogućnosti, da se malo opustite zbog čitave situacije sa koronavirusom. Ja znam da je teško da se putuje i gotovo nemoguće, ali ako uspete da putujete, uživajte u svakom trenutku. Što se moje američke karijere tiče, ja zaista naporno radim i trudim se da ostvarim sve rezultate i da završim sve pesme na vreme s obzirom na čitavu situaciju sa koronavirusom. Nisam baš u mogućnosti da radim tako brzo kao što je to bilo pre virusa, ali uspela sam da završim album. Imamo još nekih par pesama da završimo. Zapravo završila sam, već uradili smo 50 pesama u studiju. To je zaista veliki proces snimanja pesama i veliki rad, ali eto, odabrat ćemo nekih 10-12 pesama koje ću izvojiti na svom novom albumu koji će biti na engleskom jeziku. Nedavno sam završila i duet sa Andre Drummondom, što je velika stvar za mene jer je on poznati NBA košarkaš koji je nedavno prešao u Lakers-e i ja ću se potruditi da izvučem maksimum iz toga, zato što je to veliki publicitet za mene i bit će mnogo promovisan u Americi, stoga puno će značiti za moju karijeru. Pesma je gotova, mogu da kažem da je pravi hit, baš je bombastična. Spot ćemo raditi negde u julu, zato što on sada ima sezonu u Lakersima i neće moći da snima spot pre toga. Eto, sad čekat ćemo par meseci, nije problem. Nakon toga, pošto sam završila i pesmu sa reperkom, ne mogu da otkrijem sad o kome se radi, zato što je to, zbog tih svih ugovora i svega toga što se dešava, moram da poštujem sva ta pravila, ali moram da kažem da ta reperka zaista će mi pomoći u karijeri i mislim da je to neki najveći korak koji sam do sada uradila. Eto, to je to. To bi bilo to. Što se mode tiče, naravno planiram i reviju na New York Fashion Weeku, ali sve u svoje vreme. Kada se situacija malo smiri, ja se nadam da će se i to takođe održati. Do tada naporno ću raditi na svojim pesmama, na svemu i ja se nadam da će moj projekat uskoro izaći i da ćete svi uživati u njemu. Još jednom veliki pozdrav za gledaoce premijere Specijal i eto, nadam se da se vidimo uskoro u studiju. Didi, nama je drago da ti uživaš i verujemo da je jako lepo u Crnoj Gori.